Predsednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da su tvrdnje o umešanosti ukrajinskih aktivista u eksploziji na gasovodima Severni tok 1 i 2 potpuna besmislica. Eksploziju takve snage na takvoj dubini mogu izvesti samo stručnjaci koji iza sebe imaju celokupnu moć države koja ima određene tehnologije, rekao je Putin. On je istakao da je Rusiji teško da sprovede svoju istragu jer njenim stručnim timovima nije dozvoljeno da istraže mesta eksplozije. Činjenica da se radi o terorističkom napadu ni za koga više nije tajna i mislim da su to već svi prepoznali. Šta više, teroristički napad očigledno je počinjen na nivou države, rekao je Putin. On je naveo da su stručnjaci Gazproma pronašli stub na udaljenosti od oko 30 km od mesta eksplozije, instaliran na ranjivom mestu na spoju cevi. Naši stručnjaci veruju da bi to mogla biti antena za prijem signala za aktiviranje eksplozivne naprave, koja je mogla biti, ne kažem da jeste, ali mogla je biti postavljena ispod gasovoda, rekao je Putin. Dodao je da su Sjedinjene Američke Države teoretski zainteresovane za takve incidente kako bi svojim tečnim gasom snabdevale Evropu.